Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video i za danas sam spremila haul video za vas. Ovaj put sam stvari naručila sa sajta koji se zove Joins i ostavit ću vam link dole i dakle znate, kroz godinu i pa ja sam naručivala sa milijardu sajtova, bukvalno sam isprobala sve sajtove koje postoje, ali moram da kažem da mi je ovaj omiljeni možda zato što pre svega ima najbolju i najkvalitetniju garderobu. Onda, meni su sve ove stvari stigle za nedelju dana i treća stvar ili četvrta, ne znam, ja nisam platila carinu, što je stvarno super. Tako da stvari stižu DHL-om, to je s brzom poštom i bukvalno ništa ne platite. Naravno, platite vi poštarinu tamo karticom kada naručate stvari, ali da, najviše mi se sviđa ovaj sajt, tako da možete da pogledate šta imaju i hajde da počnemo s ovim haulom. Prva stvar koja mi se jako dopada, došla je ovo Joins Kesi, to je kao torbi, ne znam nija šta je. A unutra se nalazi ovaj mali ranac. Bukvalno sam oduševljena kako izgleda, međutim, ja sam mislila da će da bude malo veći kada sam ga naručivala, ali ovako je sasvim okej, dakle ovdje ima ovaj zađepak i nisam ga nikad u stvari otvarala da im šta ima unutra, ali da. Delo je super i ne mogu knjige baš da mi stanu unutra, ali nosit ću ga svakako jer je presladak. Naručila sam i obuću, to jest par ovih kao spadrilica. Izgledaju ovako, mislim da slične mogu da se nađu i kod nas, međutim kada sam videla na tom sajtu odlučila sam da ih poručim. Ovo je nekad crno sivkasta boja i dopadaju mi se, mislim da će biti super za školu, za ovo vreme, kada ne mogu da nosim sandale u školu, a da ne nosim baš svaki dan patike, tako da da. Zatim sam poručila ovaj shorts koji izgleda ovako, ima kao resu dole na dnu i to je ono što mi se najviše dopada, bukvalno skroz crn i ovako izgleda. Mislim da će mi biti super za leto jer nemam ni jedan crni shorts i zato sam ga poručila i prelep je, obožavam ga bukvalno. Inače u krilu bukvalno imam gomilu garderobe. Sada ću da vam pokažem ovu sivu majicu koja izgleda ovako. I na njoj nešto piše, neću da čitam, ali možete da vidite šta. Ovako je malo veća, kao ne znam kako da objasnim, ali mislim da je stvarno super. Biće mi super za školu. Naručila sam i još jednu torbu i sve torbe i cipele dolaze u ovoj Conoco i Kesi. Ona izgleda ovako i nju sam naručila više kao za grad i tako dalje. I skroz je spljoskana zato što je bila u transportu, ali mislim da možda se raširi i izgledala bi lepše, makar na sajtu izgleda lepše, ali sviđa mi se boja što je ovako neka, ne znam, sivkasto, plavkasta nijansa, ne znam kako vi vidite na kameri, ali uživo je tako. I ima ovo da se nosi oko ramena, tako da preslatka. Zatim sam naručila ovu kao rolku, ali ona je malo crop top. Dođe mi tako do ispod pupka i ne znam, mislim da ću da je nosim. Dakle, na crno, bele pruge i na duge rukave je, nije baš vreme sad za nju zato što je toplo na polju, ali svakako ću je nositi kad tad, tako da obožavam. Poručila sam i bele patike i one spedrile što sam vam malo prije pokazala, one su broj 37 i one su mi taman. I ove patike su broj 37, ali su mi male, tako da razlikuju se veličine što se tiče obuće. Međutim, ja sam izvadila, ona je uložak kao što je unutra, tako da su mi taman, ali uglavnom razlikuju se veličine. Ovako izgledaju, bukvalno su skroz obične i bele, tako da poslužit će za ovaj period i dopadaju mi se. Međutim, eto, samo kažem, ukoliko naručujete ovakve, uzmite za broj veće. Ja nosim 37. I ove su 37 i baš su mi male. Zatim sam naručila pantalone, ovo su bukvalno obične crne uske pantalone, malo su high-waisted, nisu puno, malo. I ono, znate već kako izgledaju obične crne pantalone, jako su prijatne, onako okej im je materijal. I imam slične, samo što imaju ovdje kao nešto propušeno, tako da odlučila sam da uzmem ove obične i super su. I ovo je posljednja stvar za danas, u pitanju je ova kao blužičica, ne mogu nije da pričam. Bluzičice. Dakle, možete da vidite na snimku koju vam prikazujem, ali bukvalno ima ovdje probušeno za rame i ovako je kratka. Nije, bukvalno mi je do iznad pupka, ali baš da postoji nekako je skroz opušteno i super za letnje dane i dosta me podsjeća na neku garderobu koju možete da nosite na neke festivale tipa Coachella. I evo čim sam završila snimanje videa, izašlo je sunce, zato što sam ja baksus. Ali dobro, nema veze, vidimo se u sljedećem snimku. Ćao! Crvo. Od kad je crvo boja. Crvo i... Šta sam ja upravo radila? Obožavam je. Da progutam.